jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam za danas izabrala jednu od najposećenijih i najpopularnijih beogradskih pijaca. To je definitivno pijaca na Kaleniću. I hajde zajedno da vidimo šta nam ova pijaca sve lepo, sveže, ali pre svega zdravo nudi. Kada hoćemo da kupimo najbolji krompir u Srbiji, neko će mi zameriti, ja definitivno biram Ivanjički. Da li će mi neko zameriti, to će da mi kaže današnji sagovornik. Dobar dan, moje veliko poštovanje. Dobar dan, veliki pozdrav za vas i za Agroteleviziju. Mislite, hoće mi zameriti? Neće. Neće vam sigurno zameriti, Ivanjički krompir je daleko najbolji krompir i najčuveniji krompir u Srbiji trenutno. Dobro, i kažemo, datira jako dugo. Koliko se vaša porodica bavi proizvodnjom krompira? Bavi se mnogo. Otac, deda, pradeda i tako dalje, svi su se bavili proizvodnjom krompira. Znači, da ne kažemo od Dositeja. Pa... Kada pričamo o krompiru, onda definitivno pomislimo da se to sve gaji na jednoj njivi. Da li se ta njiva prenosila s kolena na koleno i po čemu je ta njiva posebna? Pa, krompir u principu ne bi valjalo više, 2-3 godine gajite na jednoj njivi i trebalo bi menjati parcelu upravo zbog toga jer loši prinos, kad se menja njiva, kad je novija njiva, onda je bolji prinos i lepši krompir, dosta izgleda. Dobro, vidimo, vaš krompir vrhunskog kvaliteta, evo ja ću da uzmem ovaj, ne mogu reći da je najveći, ali hajde da ga izmerimo da vidimo koliko jedan ima. Ovo je 600 grama. 600 grama, dobro. Ima i većih. Evo, na primjer, ova je veći, sigurno. Sad ćemo da vidimo. Tu su negde. Evo, ovo je 700 grama. Znači, dobro, znam u vagu, to je bitno. Kako se vi snalazite sa tom vagom? Posebno je ovde na pijaci? Pa, jeste, ja volim da merim na ovu, da kažemo, mehaničku vagu sa tegovima. Ipak imaju one vage koje računaju same, ali ja volim više da... Ovaj računam ja sam. Da li mislite da je ova vaga preciznija nego ove? Pa jeste, jeste preciznija, je sigurno. Sve ove mehaničke vage su preciznije. To je svaka vaga je tačna ako prodavac hoće da vam tačno izmeri. Znači, a šta to znači? Ja kad stojim ovde iza tezge i kad prodajem sa vama, ja vidim da vi uvek stavite jedan krompir, znači to je 100-200 grama više. Da li je to praksa uvek? Pa jeste, to je neka praksa, uvek bi trebalo da ide malo, da bude mera malo jača, upravo zbog toga da bi rodio i naredne godine, tako kažu. To je neka, što bi rekli, verovanje neko. Uvek gledam, ako je tačna mera, na primjer na kilo ili bez obzira koliko, da dodam jedan krompirić, bez obzira da bi bilo malo u plus. Znači, to je neko staro pravilo. Kada pričamo o proizvodnji krompira, šta možete da nam kažete? Da li je teško bilo ove godine? Svi kažu, bit će cena visoka. 150 dinara je sad kilogram. 150 dinara je kilogram, cena jeste možda malo visoka, ali je rod isto takođe kao i prošle godine dosta manji, a repromaterijal je ove godine bio mnogo skup, znači đubrivo, hemija, sve je bilo puta tri u odnosu na 2021. godinu. Dobro, u odnosu na 2021. niste puno dizali cene, koliko je bilo prošle godine, 120, 130? Pa 120, 30 dinara, nekih je cena porasla, mislim da je realno, mada vidim da ima mušterija koje se i bune, da je velika cena, ali ove godine krompir je mnogo lošije rodio i u Evropi. Naprimjer, Evropska unija mislim da nema viška ove godine, nemaju dovoljno možda čak šta više ni za svoje potrebe. U deficitu je krompira, da li će sa neke treće strane stići, ali ne verujem. Mislim da je ove godine krompira mnogo manje u odnosu gledajući na globalno na Evropu i na svijet nego ranijih godina. Koji je više rodio, beli ili crveni, ili konkretno pitanje koga više zasadite, belog ili crvenog? Pa uvek se više zasadi crvenog krompira, zato što više se prodaje crvenog krompira. Uvek ide 2:1 i prodaja i sadnja. Otprilike, na primjer, kad prodate 100 kila crvenog krompira, otprilike 50 kila beloga. Tako i u sadnji. Uvek ljudi sade više crveni krompir nego beli krompir. Praktičnije je i za domatice, njega možemo i da kuvamo i da pečemo, a ovaj opet ne. Više za kuvanje. Beli je više za kuvanje, dok crveni krompir može i za, što nam kažu, za više upotreba. Stalne mušterije su tu, vidimo. Pa ima puno stalnih mušterija i to mi uglavnom i održava, zbog toga najviše i... Evo mi da damo kesu da se oni sami služe. Opet krompir nekako i ne mora u kesu, da li ćete se složiti sami? Pa slažem se, ali... Možete još jednu. Ali uglavnom ljudi još uvek su navikli na te kese, trebali bi da se
odviknjamo od tih kesa, jer u stvari zagađujemo životnu sredinu sa tim kesama. Najbolje možemo vidjeti kad su neke poplave, kad je nešto, onda oko reka čitave bujice tih kesa se nahvata na drveće, na to. Da, pričamo slabo, u svakoj epizodi. Slabo poštojimo životnu sredinu, slabo se odnosimo prema životnoj sredini, bacamo sve i svašta, ispuštamo u vazduh i trebalo bi što više da se odviknjavamo od tih plastičnih kesa, trebalo bi preći na neku papirnu ambalažu, ali te papirne ambalaže je slabije u upotrebi i retko ima. Evo, moramo da pohvalimo 150. 150. Moramo da pohvalimo naše drage građane što donose korpe, donose cegere. Evo, vidimo, naravno, uzmu oni nekad i kesu, ali opet je lakše kad uzmu jednu nego kad uzmu pet. Jeste. Ima ih koji hoće da stavite mu jednu kesu pa u drugu, maltene pa u pet kesa. Znači, bez veze, bespotrebno. I posle se to baca, to razvlači posle i vetar i sve ostalo po kontejnerima, tako da kažem što... Apelujemo na cegere. Što više cegere, a što manje kese plastične da upotrebljavamo. Pored vrhunskog krompira koji imate na vašoj tezgi, imate i luk, kolačar. Kako je on rodio ove godine? Pa i on je, sve u svemu je rodilo lošije. Evo, boga mi ovde ima jedno 2,5-3 kilograma. Sad ćemo da vidimo kako... Svaka vam čast. Evo, fali jedan mali krompirić od 3 kilograma. Evo ga, 3 kilograma. Dobro, ja se sad ne snalazim na toj vagi, morala bi da dođem na obuku, pošto sam ja navikla na ovim vagama koje imaju svi. A prosto, ali... ovo je digitalna vaga, znači imate 2 kilo ovde i kilo gore. Dajte mu. Ovde ima 1,5 kilo luka, sigurno. Sad ćemo da vidimo i to. Snalazite se vi super, evo gledajte, evo kamera ne može da prikaže, tačno kilo i pol. Znači, tačno potrebi, kilo i pol. Potrebili ste. I koliko trebamo da naplatimo sad našim dragim kupcima? 3 kila krompira i kilo i pol luka, 4,5 kila, 675 dinara. I koliko možemo obroka da napravimo za 670 dinara? Može, možda 3 obroka. Za 2 osobe? Tak, može i više, za 2 osobe može i više, ali da kažemo za 3 osobe i da kažemo može 3 obroka. Za 10 obroka, na primjer, otprilike ovo je dovoljno, sasvim dovoljno. Sve u svemu, kad gledamo s neke strane, jeste skupo, ali kad gledamo opet s druge strane, i nije to skupo. Pa nije skupo, koliko se vi mučite... Dobar dan i dobrodošli u Savet nutricioniste. Tanja, dobar dan. Danas pričamo o začinima. Ne možemo da zamislimo ishranu bez začina, a da li su oni zdravi? Tačnije, ja bih podelila u 2 kategorije, zdravi začini i ovi manje zdravi, tačnije puni šećera. Da li se i puni šećera i soli? Da li se slažeš sam? Slažem se, Tamara, naravno. Na sreću, mnogo je manje nezdravih. Upravo odgovor na tvoje pitanje da li su dozvoljeni u pravilnoj ishrani, oni su i dozvoljeni, čak i poželjni, čak i u dijetalnoj ishrani iz razno raznih razloga, evo sad ćemo objasniti zašto. Sami začini, ima ih više vrsta, oni mogu biti suvi, sveži, mogu se praviti mešavine začinske, opet u domaćim uslovima, ne mislim na ove industrijske gotove. Imaju više struku ulogu i efekat na naše telo. Znamo da oni imaju svoj karakterističan ukus, miris, zbog čega se i upotrebljavaju ili popravljaju ukus jelu. Ali s druge strane, oni utiču i na naše organe i to na niz organa. Utiču na povećanje lučenja sokova za varenje, pljuvačnih žlezda, sokova iz želuca, sokova iz creva koji pomažu varenje, tako da je hrana bolje se usvaja, bolje se vari. Utiču recimo na peristaltiku žuči, žučne kesice i samu produkciju žuči takođe utiču. Poboljšavaju rad pankreasa, poboljšavaju crevnu peristaltiku. Znači, na niz organa deluju povoljno, poboljšavaju varenje, ali treba znati koje začine treba upotrebljavati, a za pojedine postoje i kontraindikacije.
Mi ih delimo grubo na slane, ljute, kisele, slatke, je li tako, i gorke začine. Praktično u svakom jelu može se koristiti kombinacija začina, ali jedan bi trebao možda samo da preovladava da bude taj vodeći. I to dobri kuvari i tekako znaju i ima puno preporuka šta sa čime ide. Povoljno još kod mnogih začina, što je, mnogi od njih su antioksidanti, tako da oni mogu da se koriste i u prehrambenoj industriji kao pomoć konzervisanju. A isto tako znamo da deluju antiinflamatorno, recimo đumbir, cimet, imaju nalaze primjenu čak i kod mnogih oboljenja, recimo kod artritisa savjetuje se upotreba đumbira, cimeta i recimo ljute papričice. Mnogi začini su, čak spadaju u one koji su praktično antikancerogeni i dokazano su antikancerogeni. Kurkuma, đumbir, cimet, mislim, duga je lista, beli luk, crni luk da ne zaboravimo i tako dalje. Što se tiče bibera, on je takođe zastupljen kod nas u ishrani. Da li je on zdrav i da li se on preporučuje? Da, on se naravno preporučuje, isto deluje stimulativno na organe za varenje, ali treba praviti razliku, određeni začini se dodaju na početku jela i biber spada upravo u te začine zato što sadrži celulozu, tako treba duže vremena da se on kuva, dok neki drugi začini, više ih treba dodavati pred kraj kuvanja ili eventualno pred samo posluživanje. Tu naročito mislim na sveže začinsko bilje kao što je peršun ili celer ili recimo list bosiljka. Konkretno bosiljak, kod nas se mnogo češće upotrebljava suvi bosiljak, a u stvari treba možda više se preorijentisati na upotrebu svežeg bosiljka, možda ga čak treba imati u kući, u saksi, da uvek bude dostupan za primjenu, jer mnogo bolje dejstvo ispoljava kad je svež. Mediteranske zemlje njega često koriste u svežem stanju, kao što su, na primjer, Italija. Italijani ne mogu da zamisle dan bez bosiljka. Tako je, naročito salsa od paradajza nezamisliva bez bosiljka i eventualno belog luka. Interesantno je reći da mnogi začini u stvari nam služe kao zamena za neke zabranjene stvari. Recimo konkretno soj isto koristimo i kao začin jelu, natrijum hlorid ili kuhinska so, ali kod nekih bolesti mora se dosta limitirati ili čak izbaciti, odnosno svodi se na minimum upotreba, recimo kod hipertenzije, kod srčanih bolesnika, kod bubrežnih bolesnika. Idemo na neku količinu čak ispod 2 grama, to je bukvalno na vrh kafene kašičice količina koja stane. Za ceo dan. Da, za ceo dan. Tako da hrana je onda često neukusna, ali se može puno korigovati upotrebom upravo svežeg začinskog bilja, upotrebom limunovog soka i eventualno jabukovog sirćeta. Jabukovo sirće često se zaboravlja, ali se koristi, ima nalazi primjenu i u mnogim dijetama i jako povoljno deluje na telo, znači, ali ako se već koristi kao kiseli začin, mnogo je bolje koristiti jabukovo sirće. Još ako može da se nađe ono od divljih samoniklih jabuka koje nije filtrirano, koje u sebi sadrži mnoge druge korisne materije, treba koristiti takve proizvode. S druge strane, ti kiseli začini mogu isto, s jedne strane su dobri, ali ne treba preterivati, jer ukoliko se uzmu u velikoj koncentraciji, mogu čak da stopiraju lučenje sokova za varenje i postoji kontraindikacija kod bolesnika, odnosno kod osoba koje pate od gastritisa ili kod čira, recimo na želucu. Čak i kod osoba koji imaju kandidu u crevima koji se leče od toga, tu ne bi trebalo primjenjivati te kisele začine. Još recimo interesantno reći da umjesto ovih koje smo na početku rekli nezdravih, da ih tako nazovemo, začina kao što su razni pojačivači mirisa, natrijum glutaminat, na primjer, spada u te začine koje ne želim nikada da preporučim zato što imaju štetne efekte. Može se napraviti u kućnim uslovima dobra zamjena za njih. Naravno, postoje tačne recepture, ali ja ću reći onako generalno,
Za zimski period može da se uzme šargarepa, luk, beli luk, celer, peršun, list celera i koren, na oba mislim, i određena količina soli da se dobro samelje, drži se zatvoreno u teglama, može celu zimu da traje ili čak u zamrzivaču. To je praktično kompletna zamjena za kocke, za supu koje ne smatram dobrim začinom. Eto jedna ideja za naše gledalce, mogu sami to da naprave kod kući i da koriste kao dobar začin, uvek spreman u tegli, u frižideru, da dodaju čorbi, supi, ne znam, nekom kuvanom varivu. Eto, dobre ideje. Pričamo o proizvodnji luka, pitala sam vas kako je rodio i nekako kada se osvrćemo na crni luk, onda je kolačar broj jedan i tu ne može ni jedno seme drugo da mu stane na crtu. Da li je teško sačuvati seme? Pa seme jeste teško sačuvati, uglavnom seme se radi iz baruta, znači proizvodi se, uglavnom to su stare sorte semena. Uglavnom sve ove nove sorte semena su hibridne sorte semena i mnogo je lošiji kvalitet, na primjer crni luk. Okrugli je onaj, on je dosta jeftiniji, ali dosta i lošije kvaliteta. Njega kad sečete kao da je plastični. Znači nema taj, pre svega nema ni ukus, ni, što bi rekli, ni miris, ni ukus kao kolačar. I ovo je staro seme, dosta staro seme, ono se radi iz baruta, znači ljudi to ostavljaju sade da bi proizveli za narednu godinu seme, znači i to čuvaju. Da li vam je teže u tome da učestvujete u samoj proizvodnji, da imate da kupite samo seme, mislim da bi vam bilo mnogo lakše? Pa jeste, bilo bi mnogo lakše, bilo bi mnogo lakša i proizvodnja. Kod luka je isto problem veliki plevljenja, jer ipak izbega onda da se prska protiv trave, jer ipak znači, hemija je hemija, da bi, znači ima dosta plevljenja, jer trava često se pojavljuje, tako da zbog toga je... Znači, krompir mora da se tretira, je li tako? Koliko puta? Krompir mora se tretira jednom protiv trave i par puta, što je ono protiv bolesti i sve ostalo protiv insekata, stavi se sve zajedno i to je, znači, pošto je velika nadmorska visina, ajde da kažem još 2-3 puta. Kad je kišna godina ide više prskanja, zato što ima više bolesti, a kad je sušna godina onda i nema bolesti, nema plamenjače. Plamenjača je glavni problem u krompiru, znači sve ostalo je sitnice u odnosu na plamenjaču. Znači, a kad je sušna godina nema plamenjače, znači nema potrebe prskati, sve je uzaludno, džabe. Dobro, ja sam kraj moram da pozovem sve naše drage gledaoce da dođu na ovu pijacu, a zbog čega vi njih savjetujete da dođu baš na Kalenić pijacu? Zbog čega ste vi izabrali Kalenić pijacu, a zbog čega sada njima savjetujete da dolaze ovdje? Pa Kalenić pijaca je jedna od najvećih, najbolje snadbevenijih pijaca. Pre svega ima najbolji izbor robe, znači... Šta bi još rekao, dobro, cene jesu malo, možda jače u odnosu na druge pijace, ali... Pa srce Beograda, da se osjeti ova atmosfera, mora malo da se plati. Baš tako, jest, mora malo, za nijansu je skuplje od ostalih pijaca, ali je dosta bolje, sva roba dosta bolje kvaliteta nego ostalih. Zato bih preporučio svima da dođe na Kalenić pijacu, jer pored ovoga što će da kupe, ima tu mnogo štošta još sporedno koje će da vide, koje će da... Ljudi se sreću, druže se upravo na ovoj pijaci i tako. Dobro, to su vaše preporuke za njih, naravno da dođu po divan krompir, divan luk, imate divne komšije koje imaju zeleniš, naravno očišćen mlad spanać, ima dosta voća, ima dosta povrća, mi ih također pozivamo, ovo je redni broj Tezga, svi me posle pitaju... Redni broj Tezga 219, imam ja puno robe i mimo toga, na primjer imam i kašu od šipurka isto. To je odlično za džem, ili tako? Odlično za džem, domaća kaša za šipurak, samo se stavi šećer i kuva se, znači isto. Imam ja puno robe, još kasnije bit će
oraha, lešnika, šta ja znam, jabuka. Doći ćemo da to sve prikažemo i vaše jabuke, ali nekako prvenstveno krompir, vi ste nam tu za krompir najbolji, kažu ovo je najbolja tezga za krompir, ja se vama zahvaljujem. Želim naravno srećen rad i vama i svim ostalim ljudima ovde na pijaci, da imate dosta mušterija i da prodate dosta robe. Hvala i vama što ste i ovog jutra bili uz nas, sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi savet nutricioniste, a vi do tada ostanite uz program naše televizije. Prijetno!